I gledaj nas još jedan epizod Minecraft preživljavanje, sezona 2, epizoda 3. Danas igramo, ponovno rudarimo, pokušat ćemo možda posle kuću napraviti ili ćemo u sljedećoj epizodi. Ne znam, još ne bi to radio. Ajde da idemo dole kopat. Nađemo... Tako iron ovdje jebote. Šta je ovo? Koliko ajrona? Jebote, vidite ovo, koliko ajrona, majke. Koliko je ajrona? Brate, i šta je odakle se ovo stvorilo? Ovo nije bilo. I evo, napokon smo pokupili ovaj iron i dobili smo po 60 irona. E, sada ćemo napraviti onaj kamin da to sve riješi. Da to pretvorimo na iron ingot. Tako. Samo treba ovo. A ja sto mi je ovdje sad. Ajde, vraćamo sve ovo. I ovo. I ovaj iron isto. To. I teks mi jedan treba, imam eksijans, ne. Napravi eksijem uzeti. E sada da napravimo to. E tako. E sad. Kamen tu. Tako, jedno desetak. A ne. Aha, dobro. E, dosta 15. E sada idemo drva sjeći. Ajde, brate. I vidi ovdje, ovo se evo. Eto ga, vidi ovdje lijevo. Tamo ćemo tebe da pokupim.
Eto, sve smo, idemo, imamo dovoljno drva. Idemo nazad. Ovdje mogu kuću da napravim, neke ovo ovdje oko. I ovo dobro i to. I gotovo ovo. Eto još malo i to. No sad da vidimo šta možemo napraviti od. E, super. Uff, treba će mi još da... No ja veze imamo ga kako hoćemo. Tebe, tebe. I tu, i tu. E tako. I još ćemo mi to riješiti što imamo. Tako i još kacigu. Kapu mislim kacigu. I samo malo. Još mi hlače trebaju, zato mi treba 6, ja mislim. Aj dobro. E, za to vrijeme mi ćemo kraftati ova drva. Tako. E, super. Imamo sad dosta ovoga. I... Bilo gotovo. Tri. Završi, brate, iš. I, ajde, ja ćemo završiti napokon. I, hlače. Sidimo, nema hlače. I tu je full iron. Onaj. Armor, i još samo da mač napravimo od irona. Tako, ajde, koliko imamo sada, ne možemo za to ništa, osim mača, i to je dobro, ne vidim, a sve iron, dobri smo. Eto, mam je ovdje ko trebalo. Sada ćemo napraviti ovaj kramp i to je to. Ajde, mogu još jedan. Može. E, sad idemo da kopamo dalje. A sad ćemo baš dolje u dubinu. Ejde. Brže, brže. Ej, ovo ćemo da pokopam. Tako, ide dalje. Tu ćemo sići, idemo tamo najdalji prvo, samo...
Nije to ovdje. Vamo, evo sin da si ide. Ajde. Pa. Ovdje nismo bili, izgleda. Samo malo di on. Nije ovdje, vrte šta je ovo? A ništa, onda ajde, ajde da idemo. Je, ovo je taj kroz. Ajde, skopat ćemo kamenu, malo. Vajru, a nije. Treba mi puno. Evo nas ljudi u ovom kejvu, pogledajte šta smo dole našli. Lavu. Ne bi bilo dobro da upadnemo dolje. O, evo zlato. Tako, bre. O, vidi ga. Dobar. E, super smo sa zlatom. Je, dobar ovaj kej. E, ovdje ima lave izgleda. Samo da se ja budem znat vratiti, ovo će biti dobro. Oh shit. Usranj. Ajme, meni vidi ovo. Samo da ja ne zgazim ovu lavu. Strah me sad jebote. Nestaje mi se bakli. Evo redstone. Dobro, ide iskopat ćemo ovaj rod. Ajrona uvijek treba. Evo dijamant. To napokon. Još ajrona. Još dolje ajrona. Pa neću ga kopat. Sostan ima li ajde na naj? Nema. Ništa onda. Evo brate. Ajde, uvidi redstone koliko je. Ovo mi treba.